Isto tako kao što sam se promijenio, ja možete i vi. Možete svi. Tu dolazimo do tri ključna pitanja. Da li je moguće? Pogledajte mene. Pogledajte bilo koga iz svog života koga poznajete, a koji trenutno živi život kakav vi želite da živite. Koji trenutno ima stvari koje vi želite da imate. To je dokaz da je moguće. A da li možeš konkretno ti? Ili ti? Ili ti, ili ti, svejedno? Ja pitam ovako, a šta da moraš? Šta da moraš? Šta da moraš da izađeš pola sata da se prošetaš? Kad bi morao da spasiš život nekog koga voliš? Jel bi mogao da izađeš? Kad bi morao da uradiš pet čučnjeva za početak? Dobro, tri. Jel može? Hajde, jedan. Ili da malo smanjiš večeru, ili da počneš da čitaš 20 stranica dnevno ako misliš da će ti to dati vrijednost na tržištu. Je li mogao? Da moraš, pa mogao bi. Znači, nije pitanje da li možeš. Ajde sad drugo pitanje. Da li bi trebalo? Pa, ljudi, ako nemate ono što želite da imate, ako ne živite kako želite da živite, ja mislim da bi trebalo. Ajmo sad ono treće ključno pitanje. Znači, nije da li možeš, nije da li bi trebalo. Da li želiš? Da li želiš? Da. E, to je to pitanje. I u tome, dragi moje, magija i misterija celokupne promjene. Šta je magija? Magija je to da može svako. Svako može da krene sad na dođe do vrha. Svako može da bude siromašan, da se obogati. Svako može da ima 155 kila i da smrša. Svako može da počne trenirati. Svako može da zaradi. To je magija. A misterija je... Zašto to ne uradi svako?